ne samo u saobraćaju maksimalna pažnja, već i kada gledate srećnu televiziju i kada govorimo o temi koja je jako važna, a to su praznični dani u domu, u porodici. Zapravo, danas i sutra je zaista bitan dan kada porodica treba da se okupi i da oprosti, bar tako kažu. A sada da vam predstavim naše goste koji će zaista lepo govoriti na ovu temu. Također ćemo pominjati koliko je molitva važna i koliko može da se čovek isceli sa njom u psihoterapiji. Stoga se nama ovog jutra Ivana Sinđić, porodični i bračni psihoterapeut. Dobro jutro. Dobro jutro, Ivana. U 2019. godini ponovo sa nama. Hvala što ste me pozvali. Pa izgleda da dobro govorite i onda gledalci vole da vas slušaju. I Boban Trifunović, etnolog. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. I vi niste prvi put. Nisam. Ali prvi put u 2019. Jeste, to tačno. I naša draga gošća takođe, Maja Gazdić, političarka. Dobro jutro. Evo, danas je Badnji dan. Neki ne znaju šta je Badnji dan, šta je Božić. Ja mislim da je Boban onako adekvatan za to objašnjenje. Pa naravno, vidite ovako. Mogu da kažem iz perspektive narodne religije kako to izgleda, da bismo se udaljili jednostavno od te crkvene perspektive, jer narodu jednostavno nije toliko bliska koliko mislimo da jeste. U narodu Badnji dan i Božić su praktično nerazdvojni. I to toliko su nerazdvojni da se zapravo ustalilo da možemo da kažemo konvencionalno da je neko nerazdvojen sa nekim kao Badnji dan i Božić. Kažu braće, da. Tako je, tako je. Za Badnji dan, kao i za Božicu, vezan je niz praznika. Recimo, Badnji dan je poslednji dan 40-godišnjeg posta koji prethodi Božiću, tako da narod obeležava to na simboličan način, priređivanje velike gozbe uveče. Takođe, za Badnji dan je važno ono što se ustalilo i u našem narodu danas, a to je priprema badnjaka. Danas se to kupuje, danas je to, da kažemo, prozaično. Nema više tu simboliku koju je nekada imalo, a nekada je imalo simboliku demona prirode, verovali ili ne. Po badnjak se odlazilo uveče, odnosno rano ujutru, pre svanoće i obično su odlazili muškarci. Oni su sad ćemo da radimo kad nema muškaraca u domu. Pa snađite se. Po badnjak se, kažem, odlazilo rano ujutru, najčešće, kažem, pre svanoća. Badnjaku se ukazivalo veliko poštovanje, zato što se, kako sam rekao, verovalo da je demon prirode, da u njemu postoji određeni duh koji je nama naklonjen, odnosno ne naklonjen, tako da moramo da ga umilostivimo. Badnjaku se prinosila određena žrtva u vidu raznog semenja ili gozbe koja je pripremljena samo za njega. On se sekao uvek sa istočne strane i nastojalo se da se iseče brzo, da se ne bi mučio, tako reći. Potom se unosio u dom, ukućani su mu ukazivali veliko poštovanje. Tada smo ukrotili tog demona, jel? Tako je, tako je, tako je. Privoleli smo ga. To je ključna reč u narodnoj religiji Srba, privoleti. Što je jako bitno zapravo. Evo, danas su sve toksičniji i toksičniji odnosi. Složit ćete se, dame. I onda zaista mi te neprijatelje, ako ne privolimo, nama bude teže. Mi mislim da treba da budemo spremni da oprostimo i da nekako gradimo društvo jednakih, društvo u kome postoji i više tolerancija i manje podela. Zato što mi se čini da je ne samo u javnom životu, već i uopšteno i u društvu, pa i u nekim porodicama, govor mržnje i podela postao da bude nekako daleko jači nego što je to ranije bio. Mi trebamo u tome prosto da se odupremo ukoliko želimo da živimo ispunjeni i zadovoljni. Jer to svakako nisu osjećanja koje treba da gajimo. Naročito ne u vreme praznika, i bez obzira na to da li su praznici ili ne, treba da se promeni kod nas. Jer mi ne možemo da budemo srećni lično ukoliko drugim ljudima oko nas nije lepo i ukoliko i oni nisu srećni. Prosto ta pozitivna energija se emituje svuda. Da, a baš zato i Boban objašnjava ove neke rituale, ali evo, ja sam pomenula par puta od jutros da na današnji i sutrašnji dan treba ovo oprostiti. Ali ljudi ni ne znaju šta slave, ni što slave. Ne mogu da grešim dušu, ne kažem za sve, ali mi možemo uglavnom da vidimo ljude koji se onako opijaju posle 12, dočekavši rođenje Isusovo, jel, taj Božić, i zaista ne znaju poentu, jer... Zašto je to tako? Jer ljudi nisu upoznati. Pa mahom nisu upoznati. Ono što je ključno, evo mogu da kažem to iz te meta pozicije antropologa, naučnika koji se bavi religijom, jeste da kao neko ko poznaje njena načela, nije suština oprostiti samo taj dan. Ako poštujete hrišćanska načela, vi treba da ih poštujete svakodnevno, nevezano za dan u godini.
Takođe, Božić isprava nije bio samo rođenje Isusovo. Postoje je niz čitav paganskih praznika koji su se slavili tradicionalno 25. decembra, pa je kasnije to pomereno, odnosno u našem kalendaru, na 7. januar. To su bile i rođenje Dionisa, rođenje Ozirisa Dionisa, boga Mitre, koji je takođe uskrsnuo posle 3 dana. Tako da i tu vidimo neku paralelu u hrišćanstvu. Jednostavno, mnogo toga je preuzeto, dato mu je novo ruho, ali narod je i dalje zadržao na svoje tradicionalna verovanja. Iako su Srbi davno primili hrišćanstvo, hristijanizacija dan danas nije završena. To vidite samo po tome da koristite badnjak. Šta je to? To je čist element narodne religije koji se jednostavno ustalio, a hrišćanstvo kakvo tako je, kao fleksibilna religija, jednostavno je to prisvojilo. Tako je. Ja bih samo dodala svakako to opraštanje. Nije to dovoljno oprostiti sad samo na badnji dan ili na Božić, pa ćemo sada nastaviti onu neku dinamiku porodičnu, konfliktnu, koja činjenica da u mnogim porodicama postoji. Nego bi to trebalo da bude nešto, jednostavno ljubav, dobri, negujući odnosi u porodici, nešto što je, ne može biti ni stalno u toku godine, ali što češće. A to je potrebno onda da se trude svi članovi porodice, jer dobri negujući odnosi među ljudima, ne mora biti samo u porodici, može biti i među prijateljima, među kolegama, su zapravo lekoviti i za duh, isto tako i za fizičko telo. I danas postoje mnoge psihosomatske bolesti koje upravo nastaju zbog toga što je neko stalno u nekom konfliktu. Pa sad zamislite, živite... Prostite, Ivana, on je u konfliktu sam sa sobom, jel? Pa onda tako i reaguje na kolege i na svoju porodicu. Pa nekad je osoba u konfliktu sama sa sobom, nekad je jednostavno sa drugima. Takva dinamika odnosa veoma loša i to jednostavno nije nešto što je zdravo. Tako da bi se ljudi svi, obe strane u konfliktu, trebali truditi da se to popravi. Pa onda, ako ništa drugo, pokušati od badnjeg dana Božića pa nastaviti tokom cele godine. Nije dovoljno opraštati i biti fin, lepo se ponašati u porodici sa ljubavlju samo 1 ili 2 dana, kao što kažu etnologi. Slobodno, slobodno. Kada pričamo sada o praštanju, pošto svakako Božić jeste, a i naravno današnji badnji dan koji čestitam svim građanima, jeste simbol nekog praštanja, a ono što treba da znamo takođe jeste da bismo bili u stanju da oprostimo ili da tražimo nečije opraštaje, potrebno da imamo veliku snagu i čvrstinu duha. Zato što obično važe predrasude da praštaju slabi, a da se jaki svet. Nije tako. Upravo je suprotno. Praštaju samo oni koji su jaki i koji su svesni boli koje im je neko načinio i spremni su da je oproste, upravo zato da bi se na neki način oslobodili i prebolili. Tako trebamo doživljavamo opraštanje i oproštaj. Što znači oproštamo da bismo mi lakše nastavili i dalje i živeli u miru, jel? Da bi se oslobodili tih prosto negativnih emocija, konflikt, hostilnost, neprijateljstvo, u nama proizvodi emocije koje su za nas i za naše telo i za naš duh, pa i za samu tu relaciju veoma loši. Mislim da ste na to upravo i mislili. Oprostiti drugome znači pokušati se osloboditi od tih takvih emocija ka drugome. Očistiti sebe zapravo od toga. E sad, lako je to govoriti. Složit ćete se, pogotovo kada su u pitanju partnerski odnosi, a i porodični, kako Ivana stalno govori, family fasada. Često vidimo neke navodno srećne porodice, a zapravo unutar porodice ne znamo ni šta se dešava. A kako mi da oprostimo? Na koji način? Da li je to molitva? Da li je to neki drugi vid? Suština je u razumevanju. Naravno, kada smo govorili o konfliktu, važno je istaći i u samom društvu, ali ajde i u psihoterapiji, da je konflikt najčešći i lekovit. Konflikt na... Tako je. Zato što vi sebe na taj način praznite. Samo pogrešan je objekat pražnjenja. Kada vi uđete u konflikt sa nekim, vi njemu kažete ono što vas muči, njemu njoj, i ona vama kaže isto to. I vi se na taj način rasteretite toga. Zato nije razgovor, ne konflikt. A to bi bila konstruktivna razgovor. To bi bila, čujete, voba ne. Tako je. Konstruktivna. Vidite, muškarac hoće da nas zavadi. Ne. Politički korektan termin. Da, izvinjavam se. To je uopšte stari teorijski pojam, ajde tako da ga nazovemo, teorija konflikta. I sam konflikt kao takav može da vodi u šizmu, potpuno cepanje odnosa između dve osobe, ako su stanovišta nepomirljiva, ili u postizanje kakvog takvog kompromisa. Stoga i dalje
može da se koristi reč konflikt, zato što najčešće nema to kritično značenje. Nego jednostavno, iz teorijske pozicije ne unosimo u nju vrednostne konotacije. Pa kao i korist. Korist reč je dobra. Izvini, znate na koje konflikte sam ja zapravo mislila? To što vi govorite jeste, tačno nema ni dobrog odnosa, bez i konfrontacije, međutim konstruktivne, asertivne. Ja sam mislila na konflikte, recimo, znate, dođe čovek i kaže ja mrzim svoju majku, nije mi dobro, zašto ja imam ova osjećanja, pomozite mi, ja nju mrzim. Jeste imali tako klijenta? Kako ne, i to ne jedan, nego puno ljudi. Zabluda je da uvek deca vole roditelje i da svaki roditelj voli svoje dete. Imate vi primjera gde prosto to nije istina, srećem to je u manjini. Ali ja sam mislila na te vrste konflikta koji su hronične prirode, gde proizvode zaista jedan ogroman razdor između onih najbližih članova porodice, gde bi po samoj religiji trebala da postoji zapravo najuzvišenija ljubav. Tako je. Ja sam na to, kad sam govorila o konfliktnim odnosima, baš na takve odnose koji su stvarno već prevazišli duboko taj nivo konstruktivne rasprave. Ali konflikt može da nastane iz toga, to je zapravo politička stvar. Ako se vi sa nekim ne razumete i ako vi uporno ističete svoj stav, a neko drugi ističe svoj stav, ako ne mogu da se razumeju stavovi, nužno dolazi do šizme. Ili to mi u psihoterapiji šizmu zovemo cut-off, prekid konflikta. Ja bih rekla debata. Znači imamo i šizmu i cut-off i debatu. Ali pogledajte još jedan primjer kada već pričamo danas o tome, s obzirom da je Badnji dan, sutra je li tako Božić, radosni hrišćanski praznik. Tako je. Ja moram da kažem da je to, osim što je praznik pomirenja i oproštaja nekih novih početaka, isto i praznik detinjstva i roditeljstva. Zašto? Mi znamo da je Božiću i današnjem danu prehodili su praznici kao što detinjci i materice, danas su i oci. Ja tu želim da kažem i da istaknem vrlo važnu ulogu porodice koja predstavlja najveći i najvažniji temelj i samog pravilnog razvoja i čoveka i deteta, ali s druge strane i te simbolike koje nekada može negativno da se shvata u hrišćanstvu koje je takođe sve češće i češće, a to je vezivanje majke ili očeva na taj dan. Ne sa nekim negativnim značenjem da ste vi prosto moćni ili jači od te druge osobe, već sa simbolikom da se vi vezujete, praštate i slažete unutar vaše porodice. Iz tog razloga, pošto je danas praznik očeva, želim svim očevima u Srbiji da čestitam taj praznik, jer smatram da je njihova uloga jako važna u zdravom odrastanju dece i vaspitanju. Ali ne ste se objasnili. Ne ste se zaboraviti i zanemariti, jer ja, na primjer, lično, kada o tome govorim, moram i želim da istaknem da sam ja zahvalna svom ocu na bezbrižnom detinjstvu i svem onome što mi je pružio. Iako bi možda nekome to zvučilo malo što je meni pruženo, meni je to zaista bilo dovoljno i bilo mi je sve. I jesu očevi veoma važni, dopada mi se to što ste rekli. Što objasnila. E sad da ne ode nekako diskusija u nekom drugom pravcu, ti me zaustavi. Ja bih htela i da kažem da sam onako pratila stanje i u prošloj godini ima sve više očeva u razvodu koji ne mogu da viđaju svoju decu. I tu se zapravo stvara jedan sindrom zlonamerne majke. Htela bih da apelujem na te žene da je deci otac potreban. Kažu kakav god bio. Pa dobro, sad baš kakav god bio. U smislu ako nije nasilan prema djeci. Ne nasilan, ali kažu, bitno je da postoji model, pa sada da li je on dobar prema majici ili ne, to nije važno. Bitno da je model tu, pa sada ono će dete naučiti nešto od njega. Da li bio loš ili dobar, Ivana? Ja ne znam, vi me ispravite. Da, ne, pa dobro ste rekli. Nije bitno kakav je prema majici. To je tamo neki partnerski odnos koji može biti katastrofalan. I često i jeste, a nekad je dobar, hvala Bogu, ali taj odnos prema detetu, ako je dobar, a istovremeno taj otac nije dobar prema majici, ne treba majka da se sveti na taj način što ne da tom tati da viđe dete. Ti očevi veoma pate, neretko i zbog ubistava, ovih što smo imali po Centru za socijalno rad, dolazi recimo zbog toga, zbog te osvete na takav način. Mislim da jednostavno taj... Želim samo ženama da skrenu pažnju da dopuste to viđanje deteta sa ocem ukoliko je dete sa ocem bezbedno, u smislu da nije otac nasilan prema detetu. Ali nekada, izvinite, ono što je činjenica jeste zbog čega mi imamo nekada nesuglasicu u društvu i samoj porodici, jeste što mi poznajemo tri najskuplje reči, ja tako volim da kažem, a to su oprosti, izvini i hvala, ali ih prosto očigledno ne primenjujemo i ne razumemo ovaj način na koji bi trebalo. I možda jeste danas prava prilika, s obzirom da smo u prazničnom raspoloženju,
da se podsjetimo značenja tih reči i njihovog smisla, jer upravo zahvaljujući tim rečima mi možemo da naš život kreiramo i oblikujemo na bolji način, pa da budemo istinski, srećni, zadovoljni, ispunjeni. U sjajno ste to rekli. Oprosti, izvini, hvala. Bobane, šta ćemo da radimo ako mi to govorimo konstantno, nije važno da li ste muško ili žensko, a ne dobijemo, da kažemo, neko odobrenje s druge strane. Vi stalno se izvinjavate, govorite nekom partneru hvala ili majci ili ocu u nekom odnosu, a taj neko, da kažemo, ne zna to da ceni. Da li mi treba da nastavimo zbog sami sebe da govorimo izvini, hvala ti, oprosti, iako su možda njihove veće greške? Ili ćemo u šizmu. Ili ćemo u šizmu. To je pre svega važan element društva. Da bi društvo postojalo, mora postojati razumevanje. To je ključna reč. Razumevanje i tolerancija. Da ne bi dolazilo do daljih cepanja, konflikata, nerazumevanja, bilo čega, ako vam i neko ne odgovara, vi se izvinite zbog pristojnosti. Neko vas gurne u autobusu, izvinite, nema problema, u redu. Ili ako vam je loš dan, vi možete skočiti na nekoga. Sve to više zalazi u problem psihoterapije. Kako je neko naučio da kontroliše sebe i svoju sredinu. I na sam taj način on konstituiše sebe kao pojedinca. Sad, kako će vas ljudi videti, kako ćete biti prepoznati, to zavisi. Isključivo, ali od vas i od sredine. Nije zapravo ni jedno ni drugo, nego je habitus, sredina. Mora da postoji sredina između svega toga. Ali opet Marija se smeši i moram priznati da ne misli tako. Da nekad u životu treba biti samo kurtoazan. Kada govorim ovim rečima, ja prvenstveno mislim njihov pravi smisao. Da se zaista izvinite i oprostite i zahvalite onome ko to zaslužuje. Tek onda se vi osjećate bolje, lično. Vi se nećete osjećati bolje lično ako se nekome zahvalite, a ne mislite da taj neko to zaslužuje. Isto tako, nećete se osjećati bolje, osjeće, da kažemo, jako bolni ožiljci i teške uspomene ukoliko nekom, da kažemo, samo formalno oprostite, a to zaista niste istinski uradili. Dakle, ako vi niste to zaboravili, onda se opet niste oslobodili i niste prebolili. Dakle, nastavljate neki, da kažemo, lažni život, imate neku farsu iz svog odnosa prema drugima, ali isto tako ćete i drugih ljudi dobiti farsu odnosu prema vama. To ja želim da izbjegnem i u svom životu i to savjetujem i drugim ljudima. Ako zaista žele da budu srećni i ispunjeni, onda trebaju da, ako mogu, neke stvari promene, pa i oproste. Jer vidite, nekad se postavlja pitanje da li je teže tražiti oproštaj ili oprostiti nekom. Jer vidite, vi kad tražite oproštaj, vi ste prosto svesni i preuzimate odgovornost za nešto što ste uradili i da ste nekoga povredili i ogrešili ste. Ali kada ste vi ta osoba koja treba da oprosti, onda je mnogo teže, bar u nekim slučajima koliko su izdaje i povrede veće. Zato što vi možete da oprostite tek onda kada ta praznina koja je ostala u vama bude, dakle, popunjena. Treba u tom trenutku da se ne pitate više šta je moglo da bude. Ili ne trebate također da se samo sažaljevate, trebate da gradite samopouzdanje. Jer vidite, najveća, da kažemo, kazna za osobu koja vas je, na primjer, povredila, nije osveta što neki rade, već upravo lična sreća. Lična sreća je možda najbolja osveta i spoznaje da se ta osoba sutra kaje ukoliko vas je izgubila. Ako tako razmišljamo, onda stvarno možemo da budemo srećni i da širimo, dakle, i ljubav i tu neku pozitivnu energiju, što ja kažem svetlost. I pomolimo drugim ljudima da ne zapadnu tu tamu koja nekako svugde uvek vrebi iza ćoška i pokušava da nam pokvari sve. Da, to su to zapravo ti demonija o kojima je Boban govorio. Zapravo i to izvinjenje i oprost nekada mogu da budu i politički činovi, ako to vi znate bolje od mene. A ako nekada je to ne mislite, nekada je to nužno. Opet da biste održali taj neki balans u društvu. Da biste izmirili jednostavno zavađene duhove, tako reći. Ili imate u kolektivu, recimo. Da. Pa gde se ljudi moraju da rade zajedno, a u konfliktu su. To svakako nije prijatno. Mislim da bi tu, kao i u porodici, najpre trebalo da dođe do nekog izvinjenja. Razgovora. Jer kako provoditi s nekim svaki dan zajedno? Pola života, dakle, maltene u ceo radni vek. A pritom da tu vlada nekakav bes, osvetničko raspoloženje, neprijateljstvo, hostilnost. Važno je isto tako kao i u porodici ili kolektive. Šta su drugo nego neke isto druge porodice, alternativne porodice, negdje da funkcionišemo svaki dan. Pa bi tu trebalo da vlada dobra atmosfera. Ne znam koliko ljudi u kolektivima uopšte o tome vode računa. Razmišljaju, vode računa. Ali to imamo drugi problem, zato što ljudi, ako posmatramo i kolektive kao i opšte društvo, često robuju svemu i svačom zato što su strah. Dakle, mi treba da apelujemo na ljude da u sebi probude hrabrost,
Da ne žive prosto po tuđim merilima i po onome što im neko drugi nameće, već po svom sistemu vrednosti. U toj komfort zoni zapravo, jel? Tako, jer vidite, nekada to, da kažemo, sputavanje ili podmetanje ili neki kraj ne mora uvek da bude poguban. Može da predstavi novi početak, zato što vas je neko prosto oslobodio neke muke i dobili ste, dakle, neku novu priliku da sutra napravite nešto bolje od vašeg života. I zapravo treba na tome da budete čak i zahvalni. Da tu uvek ne gledate kao sukob ili konflikt, nego prosto neku novu priliku i kraj koji predstavlja neki novi početak u vašem životu. Sjajno rečeno. Evo sada kada baš govorimo o praznicima, Ivana, šta ćemo da radimo sa osobama, vi kao psihoterapeuta možete da kažete, koji su usamljeni u oči ovih praznika? Za većinu nas praznici donose sreću, radost, a za neke ljude, pa, baš ono suprotno. I molim sve ljude da se jave slobodno na naš broj telefona i da postave pitanje kada je u pitanju, kao što je Marija rekla, oproštaj, izvinjenje, zahvalnost. Možda možemo da vam pomognemo na neki način, jer danas zaista obeležavamo ova dva dana, danas i sutra, na pravi način, ako mogu slobodno da kažem. Nije važno ako ste ateisti, ali važno je oprostiti, tako da slobodno se javite i postavite pitanje. Da. Pa, lepo pitanje. Usamljenost može da bude i stvar izbora. Neko voli da bude sam i možda mu je to tako došlo da on baš bude sam za praznik. Ja nemam ništa protiv takve vrste usamljenosti, čak što više mislim da ju je zdravo nekad praktikovati i lepo je družiti se sam sa sobom. Međutim, imate i onu usamljenost koja nije proizvod lične želje ili volje. Pa onda takvi ljudi bi trebalo, recimo, da pozovu nekoga u goste ili da obnove neko staro prijateljstvo. Ili imate toliko sad načina komunikacije, tehnologija je toliko uznapredovala, pa internet komunikacija. Nije loše na taj način družiti se, uspostaviti neki novi kontakt. Ima, naravno, postoji rizik, ali nije to sad toliko. Ja sam, recimo, imala dosta nekih prijateljstva koje su tako započeta ili nekih poslovnih saradnji. Ali onako vlada neko mišljenje da su ljudi u trećem dobu, stariji ljudi, usamljeni. A ja moram da istaknem jednu lepu stvar, da sam ja onako, u kontaktu sam sa dosta žena dobi od 65 pa do 72-3. I ja sam primetila da je većina tih žena koje su recimo ostale udovice ili su se u mlađim danima razveli pa se zbog dece nisu uvezivale ponovo. U tom dobu kad su deca otišla od kuće, nemaju više toliko obaveza, uglavnom su se te ženice ponovo udale sa isto tako partnerima koji su u tih godina, znači dva usamljena čoveka u tom dobu se nađu i sklopili su nove brakove kojima sada uživaju, onako rasterećeni od tih obaveza oko deci. Odlično, onda čekamo neke, kako rekao ste Ivana, 80. godine, 60. Ali ono što je važno... Htela sam da kažem da su me te žene oduševile i pratila sam dosta tih žena. Ja sam ranije živjela u jednom selu i onako to su uglavnom žene odatle, u jednom selu pored Pančeva. I onako su mi dale jednu novu veru u ljubav. Da je u stvari moguća i ta ljubav u kasnijem životnom periodu. Jer obično ljudi smatraju, pa čovjek je tad otpisan, a možda to ne mora biti. Onako to posmatram i srećna sam zbog toga što vidim da se to dešava. Da, da, malo pre smo govorili sa Nenom penzionerkom. Ali ja bih volila da se vratimo na temu koju sam najavljivala celo jutro, znaju i znate vi naravno, a to je da kako kroz psihoterapiju ili van psihoterapije, kroz molitvu možemo da se iscelimo na našu dušu, srce. Ivana, da li ste vi to radili? Bobane, vi ste etnolog, naravno da ste to proučavali. Naravno, evo, nešto što bih mogao da istaknem što je važno kod molitve i nadovezuje se nužno na psihoterapiju. Molitva kao takva je religijski čin i samim tim je ona sugestivna, najčešće autosugestivna. Vi kada obavljate molitvu, vi verujete da zapravo menjate poredak stvari. To je ono što se u psihoanalizi naziva magijsko mišljenje. Gde vi delanjem u ovom fizičkom svetu možete da promenite poredak nefizičkog sveta. Samim tim molitvom utičete više i na same sebe nego na ono drugo. Pod pretpostavkom, naravno, da verujete da ono postoji. Zato što vi postajete uvereni da vas je nešto čulo, da je nešto prepoznalo vaše nastojanje i da vi krećete sada u nekom novom cilju. Ako vam do sada nije bilo pomognuto, ako ste se osjećali usamljeno, napušteno, izdano, vi samim tim sebi ulivate snagu da vi krenete dalje.
To je moć naših misli, jel? Tako je, da. I obraćanje, da kažemo, Bogu ili univerzumu, kosmosu, kako god ko želi da razume. Ljudi veruju, nekad neko, recimo, uopšte ne pripada ni jednoj religiji. Sad ja ne znam, ti ćeš bolje znati naziv toga, ali primećujem da neka ljudi veruju oni u nešto. Ni sami ne mogu da definišu šta, nekakvu uzvišenu silu, ali nisu opredeljeni ni za jednu religiju, recimo. Ali samo da kažem ovo za molitvu, pa dobro, duševne patnje naravno da treba da se leče oni sredstvima koja su raspoloživa. Koja, Ivana? Sve više i više vidimo da ljudi stvarno duhovno pate. Kako ne? To se vidi po izrazu lica, po onome kako oni zrače, šta je u njihovom očima. To je patnja, to je tuga, to je beživotnost neka. Jeste, pa postoji tu neki poredak, znate kako? Psihoterapeut, psiholog i na onom najvišem nivou, ja uvijek kažem psihijatar, jer ja recimo bez psihijatra sa kojim sarađujem ne bi mogla puno puta da radim. Nekad nije dovoljna psihoterapija, nekad mora prosto biti ta kombinacija psihijatar sa svojim razgovorom lekovima i psihoterapija ili psiholog i psihijatar. Međutim, ne koristi se religija niti molitva u psihoterapiji kao neka intervencija sada. Ali, prosto, ona nije loša. I nije loše obratiti se ni duhovniku, niti na sebe, kao što kažeš, delovati autosugestivno u tom nekom smislu. Ali je bitno zadržati se, tu se negde, ja mislim, nadovezujem na tebe, kad misle ljudi da utiču s polja na taj fizički svet i imaju to neko magijsko mišljenje. Zapravo uvek treba odgovornost preuzeti na sebe, za svoje postupke, svoje odluke, svoje ponašanje prema drugima, a ne smeštati odgovornost u Boga, niti u nekog drugog. Mora da postoji taj unutrašnji lokus kontrole u čoveku. Pa je najbolje u prvoj liniji u životu osloniti se isključivo na svoje snage, svim imamo puno snaga, pa onda na druge, u krajnjoj liniji na Boga i na veru. A htjela sam da te pitam da za ove ljude koji veruju u to nešto, ali ne pripadaju ni jednoj religiji. Poznajem takve ljude, ali ne znam kako da, gde da ih smestim, kako da nazovem to. Verovatno se ti bolje razumeš. Postoje, naravno, takvi ljudi koji su i suviše skeptični prema bilo kojoj organizovanoj religiji ili organizovanom sistemu misli. Oprostite, Bobane, su oni skeptični i sami prema sebi? To ne mora nužno da znači, ali ako zadire u sferu metafizike, u sferu vašeg bića, ontologije kao takve, mogu da budu i skeptični prema tome. I onda to dalje vodi u nihilizam koji znači poricanje i samog sebe i ove stvarnosti i svakog smisla i tako dalje. Takvi ljudi najčešće zadržavaju one odlike magijskog mišljenja. Recimo, moji roditelji konkretno, mogu oni da se odrede negde kao hrišćani, ali samo načelno, samo površno. Kada sam ja pitao majku zašto stavljaš orahe u uglove, prostorije, pa zato što tako treba. I to je nešto što se tako prenosi s kolena na kolena. I to bukvalno može da se nazove neštoizam. Kao pokret, kao taoizam. Neštoizam. Neštoizam. Vi verujete u nešto, ne znate šta je, ne možete ga imenovati, ali duboko ste uvereni da je tu, da je sve prisutno, da vas sluša, odnosno da vas razume. Da vas štiti, da vas razume. Manje više. I sada pokušavate to da opravdate tako što pravite neki uzročno-posledični sled koji vi mislite da vama ima smisla. Naravno, to najčešće nema smisla nekog zdravorazumskog, ali vama ima. I to je ono što je zapravo važno. To je autosugestija koja potiče ujedno iz molitve. Molitva je, dakle, razgovor sa Bogom, težnja ka nekom zajedništvu, mističnom sjedinjenju sa onostranim i tako dalje, ali sve je to ono što psihoanalitičari nazivaju potraga za smislu. Freud je rekao, recimo, da je u korenu svih naših težnji, to su te nagonske sile iz ida, seksualne energije i tako dalje. Drugi psihoanalitičari koji su došli posle njega i s kojima bih se ja zapravo više složio, tvrde da sve to potiče iz naše potrage za smislu. Mi kanališemo svoju energiju nužno, ali sve to što radimo je samo da bismo pronašli neki smisao u svemu tome. Pa to mu dođe kao i filozofija. Tako je. Verovanje u glavi. Neka filozofija, pa dobro da, života. Ništa onda nije, da kažemo, istinito. Tako je. Evo kad pričamo sada, baš ste govorili o molitvi, tako je. Ja nekako, čini mi se, kada pričam sa ljudima, mislim da molitva ima upravo taj neki religijski kontekst, što ja bih preokrenula pre, kao što ste i vi rekli, u neke, dakle, misli.
Jer, kao što je pričao otac tada, i kakve su misli, takav mi je život. A to sada i po novom ove, oprosti Majo, Luisa Hay, Ana Bučević i razni ti lični treneri, kakve su ti misli, takav ti je život, kako misliš? Pa čekajte, pre svih vas je rekao, eto, otac tada i imamo i u starom... To je danas usvojila New Age filozofija. Zakon, bravo. Koju energiju imate, kako zračite, kako vam... Ali tu i leže uzrok toga zašto je većina ljudi upravo i nezadovoljna. Ja smatram da biste bili srećni, prosto i zadovoljni, onda je potrebno da u životu budete srećni sa onim što imate i što je vama zaista u tom trenutku dostižno. Zahvalni. A ne da čeznete tako i pasite za onim čega nema i što ne možete. E pa da. Budizam se recimo... Tog besmisla. Budizam se recimo sjajno nadovezuje na to. Budizam kaže da koren svake patnje zapravo leži u tome što mi nešto želimo. Kada se odreknete svake želje, vi ste zapravo slobodan čovjek. Vi ste slobodan čovjek. Ja ne mislim da treba da se odreknemo naših nekih želja i ambicija, ali prosto smatram da ne treba da težimo onome što nam je možda u ovom trenutku nedostižno. Jer je to uzrok naše patnje. Pa ne treba ni očekivati ako ćemo već tako, jel? Pa znate šta, sad ja nadovezujem na vas od malo pre, tu ste me onako negde, sam zainteresana da dam svoje mišljenje na tu temu. Ta pozitivna psihologija. I Luisa Hay i sve osta. Ima tu nekih dobrih intervencija, ali to može da bude vrlo opasno. Zaludno za glavu, kažu. Mnogo zaludno, jer znate šta, sad biste sad vi čovek oboleo od kancera koji će ponavljati sebi afirmacije, ja sam zdrav, ja sam siguran, kakve imate vi u metodologiji Luisa Hay, to je onda jedna velika katastrofa. Taj čovek je obmanjen, obmanjuje sebe, može biti da onda se još bavi nekim alternativnim načinima lečenja, pa recimo da odbija. Homeopatska medicina, recimo. Da. Ali što ne znači, ima Luisa i dobre neke intervencije. Čitava ta popularna psihologija. Bitno je da se čovek nečim bavi, zapravo sobom da se bavi, da hoće da se isceli, da oprosti, da bude zahvalan. Jer nekako da zaključimo ovaj razgovor, nažalost, zato što nam se približio kraj. Šta je onda zapravo bitno na današnji dan i na sutrašnji i zapravo za celu 2019. godinu? Što se mene lično tiče, mogu da kažem da je vrlo važno da ljudi uopšteno, mislim, dakle, bez obzira na ono čime se bave, ne trebaju nikada da se okreću u pravcu onih ljudi koji ih povređuju. Trebaju da usmeravaju svoju ljubav i energiju tamo gde postoji pažnja i poštovanje. Treba da budu jaki, da oproste onima koji ih povrede, jer je zapravo to osobina velikih i snažnih. A upravo ono što ste vi rekli, a to je lična sreća, jeste možda najbolje osjet ukoliko želite da priredite nekome ko vas je povredio, ali i bavljenje sobom. Jer se jedino i samo i uvek to isplati. Treba da prosto unose ljubav i toplinu u svoj život i u živote drugih ljudi, da unose u duše drugih ljudi neku svetlost, da bi upravo odganali tu tamu koja može da nas navede i na greh i na nešto pogrešno, što je prosto onda ulazak u sve neku veću dubioziju s kojom nema... Tako, i depresiju, i patnju, i ne daj Bože, neka nedela. Jel imate nešto da dodate za sam kraj? Pa ja bih eto preporučila svim ljudima, i to ja i lično primenjujem u svom životu, da se okruže tim ljudima sa kojima imaju dobre relacije. Relacije koje su ispunjene toplinom. To je nešto slično kao slično, što ste i vi rekli. Ivana, vi govorite često punktovi, oni važni jeste, u životu. Jeste, punktovi. Porodica, ako nemate porodicu, a i ako imate porodicu, važni su, jako su važni prijatelji, kolege sa kojima često, recimo, primenjujete humor ili se osjećate prijatno na poslu, jer su to odnosi koji su lekoviti. Zdravi. A iz tih toksičnih, otrovnih odnosa treba se skloniti ako oni ne mogu da se poprave zbog sebe. E sad, izvini, ja možda pretjerano pričam. Dame su bile. Naravno, ključna reč možda za 2019. i sve naredne godine čovečanstva možda bi bila razumevanje. Sve vreme to pominjate. Da. Prosto, mnogo vam hvala. Nadam se da su naši gledalci zaista shvatili poentu ovog razgovora i ozbiljnost.